hobi? Slikarstvo, fotografija, čitanje, muzika, sviranje, trčanje, planinarenje, kuvanje, baštovanstvo, vežbanje, skupljanje, pisanje. Nisam te nikada pitala, ali da li imaš neki hobi? Šta voliš da radiš u slobodno vreme? Hej, pa moj hobi je fotografija. Volim da idem u prirodu i slikam pejzaže. To zvuči sjajno. Fotografišeš samo prirodu ili te zanima i ulična fotografija? Najviše uživam kada sam u prirodi, ali volim i portrete i urbanu fotografiju. Da li si imao priliku da izložiš svoje fotografije? Ma ne, to je samo hobi, ne bavim se ozbiljno fotografijom. A ti? Imaš neki hobi? Ja se bavim slikarstvom, često slikam akvarele. Da, volim i trčanje. Wow, to je divno. Da li slikaš i pejzaže? Da, volim da slikam i portrete, to me baš opušta. Super. Možda bismo mogli nekada da odemo zajedno u prirodu, ti da slikaš, ja da fotkam. Što da ne? Takođe planiram da naučim da sviram gitaru, to bi mogao biti moj novi hobi. To je sjajno. Gitaru sam svirao nekoliko godina. Ako hoćeš, mogu ti pomoći. Može, strava. Rekla si da voliš trčanje. Jel učestvuješ u trkama? Učestvujem u maratonima 2 puta godišnje. Svaka ti čast.